I ja kažem, ljudi, možete, stvarno možete. Samo je stvarno pitanje koliko ste vi lično spremni da se date vašem poslu, vašoj porodici, vašem partneru, ne znam, vašem društvu, šta god da odaberete, možeš. Nađi način kako ćeš najviše, kako ćeš da se najbolje istakneš sam ti, kako ćeš najviše da daš i kako će taj neko da ti uzvrati. Jer nekad postoji situacija, ti daješ konstantno nekome nešto, on ti ne uzvraća. No, to nije to. Nije to to. Mislim, ne mogu da ti dajem, brate, istrošim, iscrpljena sam, ne mogu, nemam snage, nemam... Jeste tako. Odaberite ljude sa kojima ćete da sedite, da se družite, da pričate, da jedete, da pijete, šta god. Ne kažu džabe ono, birajte društvo.